Só que o outro cafa. Bram, bram, spremam, E poco pa co do ovoga. Evo ključa. Ujutru kafa, dobro je za ono. Dobro je, kafica. Što je tu? Kapicam. Evo. Voda ključam. Pa ću se prokuvam, prokuvam, evo. Znači, to je to. Znači, prokuvala, voda je prokuvala. E sad, sklonimo sa vatre. Onda. Onda dalje. Onda ovako, uzmemo kafu. Ovako. Jedna kašika. Još jedna. Dve kašike. E sad promiješa se. Sad je vrati se na vatru.
prokučala kafa, to je to. E, onda se stavi lagano. Da se promeša. To je to. To je ta kafa jutarnja. Piti kafu što više. Brane.